bavite se terenom, zato što teren je jako bitna stvar. Potrošačka dođe, on vidi policu, ta polica koja je loša, dođe konkurencija, gurne vas, postavi sebe, dođite vi, gurnete konkurenciju. Shvatate, to je normalno, ali vi ako niste tamo da gurnete konkurenciju, onda će samo konkurencija gura vas i gde ste vi onda?